Ja sam Miloš Milovanović, počinje News Night. Večeras u News Nightu gledate. Ursula von der Leyen u Beogradu objasnila šta znači de facto priznanje Kosova. Radi se o sprovođenju Ohridskog sporazuma. U ključnim porukama predsjednice Evropske komisije večeras razgovaramo sa docentom Fakulteta političkih nauka Milanom Krstićem. Potom i predizborni debat u studiju N1. Naši gosti Stefan Jovanović iz Narodne stranke i Aleksandar Jovanović iz Ekološkog ustanka. A u susret Beogradskom koncertu, prvom od kada je pre 30 godina otišao u Norvešku, naš gost večeras biće i harmonikaš Jovan Pavlović. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen u poseti Beogradu, gde se sastala sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. U zajedničkom obraćanju govorili su o de facto priznanju Kosova koje se očekuje od Beograda i o formiranju zajednice srpskih opština koje Brisel očekuje od Prištine. O čemu se radi? Radi se o sprovođenju Ohridskog sporazuma. Ohridski sporazum predviđa različite korake koji uključuju, na primjer, priznanje dokumenata i institucija od strane Srbije, a sa druge strane to ide uz osnivanje asocijacije opština srpske većine. To treba da realizuje Kosovo i to će utrti put normalizaciji odnosa između Srbije i Kosova. To je neophodan preduslov za evropski put. Mi znamo šta su naše obaveze iz dijaloga i te svoje obaveze smo spremni da ispunimo. Ali samo moram da ukažem na jednu stvar. I nije za to kriva predsjednica Evropske komisije, niti čak bilo ko iz Evrope. Možda neko, ali svakako ne Ursula von der Leyen. A to je činjenica da je 11 godina pre svih sporazuma, kada je potpisano, samo jednu obavezu je imala Priština, to je da uspostavi zajednicu srpskih opština i nije uspostavila. Imali smo mi sve papire koje je samo trebalo poštovati, dakle i principe usvojene, 4 dokumenta koje se odnose na zajednicu srpskih opština. Nijedan nije primenjen. Od ta 4 dokumenta najznačajniji su principi, 21 ili 22 principa, kako hoćete, koji su potpisani 2015. godine, potpisali smo ih i sa Mustafa i ja. Dobar deo tih principa stoji u predloženom statutu. Ja ne mogu da govorim dalje o detaljima, zato što je dogovoreno sa velikom petorkom da ne izlazimo sa detaljima dokumenta. I ja nisam od onih koji će da krši dogovore i da se ponaša neodgovorno. Rekao sam za taj dokument da je dobra osnova za razgovore i mi smo spremni da nastavimo dalje razgovore po tom pitanju. Ako hoćete da budem potpuno iskren, iako ja ni jednog sekunda u svom uvodnom izlaganju nisam ni planirao da govorim o tome, nisam pominjao prištinsku stranu, niti je to moj način prebacivanja odgovornosti gotovo ikada. Plašim se da nećemo videti zajednicu srpskih opština skoro, jer ja znam dobro sve balkanske trikove. Odavno sam naučio da ih prepoznam, znam ko šta radi i plašim se samo da ćemo po tom pitanju biti u težoj poziciji. O ovoj i drugim porukama predsjednice Evropske komisije i daljem toku dijaloga Beograda i Prištine razgovaramo sa gostom News Nighta, to je docent na Fakultetu političkih nauka Milan Krstić. Dobro veče, hvala što ste tu. Da li je jasno posle izlaganja Ursule von der Leyen šta su mislili i ona i drugi međunarodni predstavnici kad su rekli da se od Beograda očekuje de facto priznanje? Zapravo malo je jasnije, rekao bih, u odnosu na to što je bilo do sad. Jer mi smo prvi put imali
pominjanje de facto priznanja u skorije vreme, u onoj zajedničkoj izjavi šefova vlada, odnosno šefa države Francuske, šefova vlada Nemačke i Italije. Ali to su tri države koje priznaju Kosovo i za koje se manje više zna da očekuju de facto možda i de jure priznanje da bi to priželjkivale, ali do sad nismo imali izjave predstavnika Evropske unije, do jučerašnje izjave Ursule von der Leyen u Prištini, da se očekuje de facto priznanje. Je li to nešto menje ili neki zna? Pa znate kako, trebalo bi da se operacionalizuje šta to znači. Danas smo dobili delimičan odgovor, vratit ću se na to, ali zašto je došlo do te promene, ja mislim da to treba gledati u kontekstu Banjske, dakle da je nakon Banjske verovatno povećan pritisak na Beograd s jedne strane i s druge strane simptomatično je da je to pomenuto u Prištini eksplicitno, a da u Beogradu je u stvari pomenuto tek kad je upitana bila Ursula von der Leyen, dakle nije ona sama rekla to, u Beogradu je došla sa drugim porukama koje je domaće javno mnjenje i naročito domaća vlast verovatno htjela da čuje pre nego ove poruke koje je otišla u Prištinu da odnese. To je možda i malo umirivanje javnog mnjenja u Prištini, slanje poruke da to što se insistira na implementaciji zajednice srpskih opština ne znači da se nešto ne zahteva i od Beograda. E sad, to je teža reč nego što je bilo upotrebljavana do sad. Sama upotreba toga da vi nekome tražite de facto priznanje otežava proces postizanja dogovora. I to nije taktički. I to se izbegava u diplomatskim pregovorima, osim kada ne želite da izvršite jasan pritisak na jednu stranu. Pa se to upravo dešava? Ja mislim da je ovo delimični pritisak. Zato što opet nismo imali operacionalizaciju šta to sve znači u praksi, osim što je rečeno, prvo je rečeno implementacija Ohridskog dogovora, a onda je pojašnjeno između ostalog da se priznaju dokumenta koji izdaje Priština. E sad, da li to znači da u stvari Evropska unija podrazumeva sam čin priznaje dokumenta da je to de facto priznanje ili se podrazumeva da mora da se implementira sve iz Ohridskog sporazuma, računajući i to da se Beograd ne protivi članstvu u međunarodnim organizacijama, što bi podrazumevalo i Ujedinjene nacije, što je Beograd eksplicitno rekao, predsjednik Vučić je eksplicitno rekao da je to neprihvatljivo za nas. Dakle, da li je ova minimalna varijanta koju onda mi možemo da kažemo, ili predsjednik Vučić tu onda ima izlaz u kome će reći, dobro, za nas to nije priznanje, mi smo priznali jedan akt koji imamo pravo kao suverena država da damo našoj pokrajini da ona izdaje neka dokumenta koja su legalizovana u našem pravnom sistemu, ali ta pokrajina ne može Ujedinjene nacije i nećemo potpisati ni jedan dokument u kome se to daje, računajući ni ovaj, iako i usmeno prihvatanje ima istu snagu kao i potpis, ali to može da bude jedan izlaz iz takve situacije. Ovde ostane, dakle, prostor da se izađe, da ne ispadne da je vlast de facto priznala Kosovo time što je implementirala ovu odredbu. Dakle, delimični pritisak. Nije potpuni, jer da je rečeno očekujemo od vas de facto priznanje, očekujemo od vas i članstvo, da se ne protivite članstvu Kosova u Ujedinjenim nacijama, na primjer, to bi bio eksplicitni pritisak. No. Ali ovo je, dakle, jedan korak iznad onoga što je bilo do sada, ali dalje ostavlja prostore za, ajde tako kažemo, konstruktivne dvosmislenosti u interpretaciji. Dokle su nas te konstruktivne dvosmislenosti i dovele, ako imamo u vidu na koji način se tumače stvari u Prištini, a kako se tumače u Beogradu, i evo, gotovo, ne gotovo, nego sinhronizovano i očekivanje, zahtevanje predstavnika vlasti u Prištini da se dogovori sa tog usmenog prihvatanja zapravo potvrde potpisivanjem dogovora, da bi to onda značilo i da su oni uokvireni, da su pregovori po tim pitanjima završeni. Ja mislim da je to jedan taktički manevar koji odgovara i Prištini i Beogradu u ovom trenutku. Kurtiju to odgovara zato što se on pokazuje kako je neprikosnoven, kako je on tu jači igrač i kako će onda natera Vučića da nešto potpiše. Ako Vučić neće da potpiše, onda nije do Kurtija, nego do Vučića, iako Kurti zapravo je taj koji dugo već ne implementira zajednicu srpskih opština, što je de facto ključni uzrok situacije u kojoj se nalazimo. A s druge strane je to korisno i Vučiću, koji onda kaže, evo, nisam hteo da potpišem, što znači nisam priznao Kosovo ni na koji način. A to što sam usmeno prihvatio, naravno, reći ću pred onima koji su iz Evropske unije, to je isto formalno kao i da sam potpisao, ali pred našim građanima ću reći nisam hteo da potpišem i ne prihvatam članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Znači, omogućavam mu dobru manevarsku poziciju. A ta konstruktivna dvosmislenost je u prethodnim pregovorima i dovela do toga da imamo problem sa implementacijom zajednice srpskih opština. Znači, mi smo 2013. napravili jedan preveliki ustupak za, odnosno, ustupak bi taj bio možda opravdan da smo imali od starta proceduru kako se formira zajednica srpskih opština i šta ona znači. Mi smo pristali da povučemo naše državne organe sa severa Kosova, da zauzvrat dobijemo mačku u džaku. Ta mačka u džaku je bila zajednica srpskih opština. Nigde nije pisalo da će imati izvršna ovlašćenja. 2015. je tek to precizirano, malo bolje definisano, ali opet statut još uvek nije usvojen.
Dakle, onda se ušlo tek u proceduru koja je trebalo da dovede do statuta koji će nešto da reče. Evo, 2023. sad imamo evropski predlog za statut za koji ne znamo šta znači. Predsednik kaže da se većina onih stvari koje su bile definisane ranije sad nalazi u tom predlogu. Da li se nalazi i sve? Ako se ne nalaze, zašto odstupamo od nečeg što do sad nismo hteli da odstupimo? Jer smo hteli da je isključivo na osnovu 2013. i 2015. Ja ne kažem da odstupamo, samo postavljam pitanje. Ako se desi da nije sve do sad dogovoreno u tom predlogu evropskom koji još uvijek ne možemo da vidimo i kaže se da je dogovoreno da se o njemu ne komunicira. Ali kažem, te konstruktivne dvosmislenosti mogu da imaju nekad stabilizujuću ulogu, ali generalno iz ugla interesa pre svega srpske zajednice koje živi na Kosovu, znači Srba na Kosovu, bi trebalo da imamo vrlo jasno određeno šta je zajednica srpskih opština i da znamo da to nije samo neka forma koja neće suštinski ništa znači, nego da znači ono što je potrebno Srbima na Kosovu. Da, a ako imamo i u vidu činjenicu da upravo to dvostruko tumačenje traje već koliko traje, da se za to sve vreme dešavaju povremene tenzije koje zapravo nekako jedna drugu nadilaze, jel tako, i postaju sve veće pa do, jel tako, i dešavanja u Banjskoj, onda da li možemo da govorimo zapravo o tome da je dopuštanje sa strane posrednika da postoje te dvosmislenosti imalo upravo tu stabilizujuću ulogu koju pominjete. Jeste imalo stabilizujuću ulogu, ali ako dugoročno ne insistirate na tome da se rešenje operacionalizuje, nego samo produžavate tu vakum situaciju, doći će do ovoga do čega je došlo. Dakle, doći će u nekom trenutku do zapaljivosti, odnosno usred zapaljivosti će doći i do konkretnih incidenata na terenu. I to je problem. I sad, nakon Banjske, do sad ste imali situaciju, dakle, da je pritisak bio nedvosmisleno veći na Prištinu, zašto je Priština ta koja de facto sve što radi Kurti usmereno je protiv bilo kakvog kompromisa sa Srbima. I to je apsolutno nedvosmisleno. Ali onda sa druge strane sada imate neki pokušaj da se odobrovolji Prištini, između ostalog i kroz ovo podizanje retorike prema Srbiji, insistiranje na, sa jedne strane, formi da je to de facto priznanje ako se Ohridski sporazum implementira, iako se ne kaže da li svi aspekti Ohridskog sporazuma, kaže se implementira Ohridski sporazum, a onda s druge strane u Beogradu opet imate da se to ne pominje, imate da se recimo medijski zakoni koji su usvojeni skoro, a koji su bili predmet kritike stručnih udruženja i ljudi koji su za datu temu veoma kvalifikovani, od strane Ursule von der Leyen okarakterišu kao korak u napred i tu se onda da nešto što ova vlast očekuje, to je legitimizacija prevashodno unutar političkom kontekstu, dolazećih izbora, da oni rade dobro s aspekta vladavine prava tamo gde su najviše kritikovani. Znači, otprilike, Ursula von der Leyen je u pogledu političkih poruka došla da donese svakome ono što najviše očekuje u datom trenutku, Kurtiju da ispadne da će Srbija ići u pravcu de facto priznanja, a Vučiću i vlastima u Beogradu da reforme, odnosno da izmene zakona medijskih, a u širem kontekstu i sve što se dešava na medijskom planu, ide u pozitivnom pravcu iz ugla Evropske unije i na taj način da im pomogne da svoje kritičare nekako privremeno, ne mogu da kažem ućutkaju, ali da imaju taj kontrargument u raspravama sa njima, što je jedan vrlo, ajde da tako kažem, može da se tumači kao sporan čin, ali real politički akt prevashodno Evropske unije. Da. Kako možemo da gledamo uopšte na odnos međunarodne zajednice, da tako nazovemo, i tu neku diplomatsku akciju koja je kao da je pojačana u poslednje vreme, jel tako, sa susretima, sa posetama Beogradu i Prištini, sa susretima koji se relativno često poslednjih dana i nedelja dešavaju i u Briselu. Je li to sada znači da se očekuje prosto ubrzanje ovog procesa? To treba gledati naravno u jednom širem kontekstu i to Ursula von der Leyen nije ni krila danas. Ona je rekla da se zapravo usled situacije sa Ukrajinom otvara put manje više i za bržu integraciju regiona. Dakle, suština u tome da vi imate uslove na kojima insistira Ursula von der Leyen. Dakle, imate proceduru kako se postaje članica Evropske unije. Ali svi znamo da je bilo nekih primera, recimo Bugarska i Rumunija se najčešće uzimaju kao primeri geopolitičkog proširenja gde su neke procedure možda malo i zanemarene, pa je politički progledano kroz prste njima. Ili recimo Kipar koji nije imao definisano pitanje severne granice. On je i dalje podeljen, ali je postao članica Evropske unije, dakle, iako nije integrisan u potpunosti. Imali ste te slučajeve kada se politički unija širila i sada je Ursula von der Leyen
Leyen faktički stavila do znanja da opet imamo sve veći uticaj tog geopolitičkog aspekta, geopolitički determinant. I da je ovo prilika za zamah, za brže proširenje, ukoliko se neke stvari ispune, uslovno rečeno, od onoga što oni očekuju. I zato čitav ovaj angažman treba posmatrati u kontekstu i rata u Ukrajini, u kontekstu naravno i otvaranja novih frontova, odnosno do dolaska do novih sukoba na nekim ključnim neuralgičnim tačkama za međunarodni poredak kao što je Bliski istok, gde trenutno vidimo kakva je situacija, gde je Evropska unija, kao što smo videli čak i u Ujedinjenim nacijama, nije imala čak ni zajednički stav po pitanju glasanja za rezoluciju o Gazi, ali pokušava da izgradi nekakav zajednički pristup, iako i to ne ide. Međutim, sve su to sekundarna pitanja u odnosu na unutrašnje dvorište Evropske unije. Zapadni Balkan je unutrašnje dvorište Evropske unije, gde ako bi nešto planulo, to bi bilo najveći mogući izazov za bezbednost Evropske unije. Onda se sve moguće rupe, oni teže da zapuše i da gde god je moguće da se interes onih, odnosno uticaj, recimo Rusije u ovom slučaju proširi, oni bi gledali, oni hoće da te izvore ruskog uticaja na neki način uklone. I ovo je geopolitički, realpolitički postupak Unije gde će se verovatno ukazati na mogućnost brže integracije ako se neki politički koraci koje Evropska unija zahteva naprave. To je ono što i predsednik Vučić danas istakao, prevashodno u vezi sa kompromisom sa Prištinom i sankcijama prema Rusiji, da će onda moći da se dobije ubrzanje, verovatno da se malo zažmuri na neke druge stvari, probleme koje postoje u Srbiji i u drugim zemljama. Naravno, treba imati samo pomenuti i to da je, recimo, u Crnoj Gori noćas, odnosno rano jutro, se izabran novi premijer i nova vlada, pa da je i u tom kontekstu ova poseta bitna. U Crnoj Gori je rečeno i eksplicitno da Crna Gora može i pre 2030. Postati članica ako ubrza put, da je ona na milju od Evropske unije. Tako da i to je jedan kontekst u kome treba gledati ovu posetu, znači ne samo kroz ugao Beograda i Prištine. Da, kada govorimo upravo o tom uglu, evo i američki ambasador kaže da podržava stav evropskog izaslanika Miroslava Lajčaka da dogovor o normalizaciji treba postići što pre. I te poruke zvuče dosta konkretno, međutim, šta može biti što pre? Ja mislim da nije realno očekivati, imajući u vidu, dakle, da je situacija manje više nepromenjena u pogledu glavnih aktera. Mislim da Albin Kurti u ovom trenutku verovatno se neće, ukoliko odugovlači, suočiti sa novim sankcijama, jer je sada malo teret odgovornosti prebačen nakon Banjske i na Beograd. I on u ovom trenutku nema nekih novih razloga da ne odugovlači proces i da ga ne minira, kao što je imao do sad. Pritom će dobiti očigledno viznu liberalizaciju, iako je predsjednik Macron rekao hipotetički kako bi to moglo da bude odloženo od 1. januara. Nema najava i imali smo i sada i izjavu predsjednice komisije u Prištini da se raduje viznoj liberalizaciji, da ona konačno dolazi. Znači, nema indikacija da će to biti odloženo. Zato ne vidim zašto bi sad svoj kruti pristup promenio Kurti, imajući u vidu kakva je situacija na terenu. A za Srbiju mislim da će zvaničnici u Beogradu insistirati na predizbornom kontekstu kao faktoru za odlaganje bilo kakvog dodatnog kompromisa koji bi mogao da ima reperkusije na javno mnjenje. To je rađeno recimo i kada je bila situacija u Ukrajini, pa kada je trebalo doneti stav prema pitanju uvođenja sankcija. Doneta je ona odluka, odnosno usvojeni su na vladi predlozi Saveta za nacionalnu bezbednost, ali onda uvek komunicirano da treba sačekati izbore i novu vladu, pa da nova vlada treba da donosi nove spoljnopolitičke odluke. To će biti i sad slučaj. Tako da ne verujem u narednih nekoliko meseci. Ono do čega verujem da može da dođe je postepena deeskalacija, znači neće ići u pravcu nekog većeg napretka, ali može doći do deeskalacije time što će se raspisati izbori u 4 opštine na severu, ali vidimo da Kurti i to traži da se to uradi po proceduri gde bi se peticije građana skupljale, umjesto da podnesu ostavku 4 Albanca koje su de facto izabrana nelegitimno, odnosno za koje je glasalo manje od 1% ljudi. Dakle, nemaju legitimitet. I u tom kontekstu, dakle, moguće je da se tu pronađe neki kompromis i da se ide na izbore, tako da se malo radi u pravcu deeskalacije na terenu, ali u pravcu postizanja tog krovnog rešenja, mislim da u narednih nekoliko meseci neće biti velikih koraka napred. Predsednik Srbije kaže: nezavisnost Kosova za nas nije pitanje, Srbija će se odgovorno odnositi prema preuzetim obavezama, ne možemo da uradimo ono što je suprotno Ustavu. Gde su onda pregovori? O čemu se pregovara? E sad je tu suština šta je u stvari ovaj Ohridski sporazum trebalo da donese. Da li je Ohridski sporazum iz ugla Evropske unije stvarno trebalo da pritisne Republiku Srbiju da načini toliki ustupak da odobri
članstvo svoje južne pokrajine u Ujedinjenim nacijama. Ja mislim da to od starta nije ni bila ideja evropskih pregovarača, zato što su svesni da to čak, iako bi ova vlast bila voljna da to uradi, ne bi prošlo. Zato što je procedura za prijem u Ujedinjene nacije takva da ne zavisi sve od Srbije i da bi bilo zaista teško da, naročito uz potencijalni veto Rusije i Kine, ali kasnije zbog glasanja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, većina podrži i u dvotrećinska većina u Generalnoj skupštini i kvalifikovana većina prethodno u Savetu bezbednosti da Kosovo postane članica. To jednostavno trenutno nije na agendi. Ovo je u stvari verovatno više bilo namereno da pošalje poruku ovim državama koje su u Evropskoj uniji i u NATO, a koje ne priznaju Kosovo, da time što je Beograd pristao na Ohridski sporazum, on se saglasio sa tim da Priština može da bude članica međunarodnih organizacija i sad ako Španija ili Rumunija ili Slovačka ili Kipar ili Grčka pristanu na to da Kosovo ide u pravcu evroatlantskih integracija, da to ne znači da oni priznaju Kosovo kao nezavisnu državu, nego da mogu se pozovu na taj presedan i kažu da Ohridskim sporazumom je Beograd pristao na to da faktički svoj pokrajini da pravo da se integriše u nekim procesima i u tom kontekstu mi, dakle, ne priznajemo Kosovo kao državu, ali možemo da nastavimo sa evropskim integracijama, evroatlantskim integracijama Prištine. Mislim da je to bila prvobitna namera, dakle, u ovom slučaju i da se ove stvari koje se tiču dokumenata i ostalih praktičnih, do sada neimplementiranih aspekata konkretizuju i sprovedu. Tako da, u tom smislu, ja zaista ne mislim da je nužno implementacija tog aspekta, tih aspekata sporazuma u konfliktu sa ovim što predsjednik Vučić izjavlja. On se ograničava isključivo na Ujedinjene nacije i na formalno priznanje. Dakle, a da li je onda to normalizacija, ta što pre normalizacija bez priznanja? Pa ja mislim da normalizacija prvo podrazumeva pravi kompromis. Dakle, kompromis koji bi doveo do nečega za obe strane. Prvo, ovim Ohridskim sporazumom ja ne vidim šta smo mi dodatno dobili, ali to je sad jedno drugo pitanje, prethodno pitanje, u smislu mi smo dobili da se implementira ono što je trebalo da se ranije implementira, a dali smo nešto novo. Dakle, kompromis je jedino dugoročno moguće rešenje, ali kompromis nije da Srbija da sve, a da dobije zauzvrat nekakvu zajednost srpskih opština za koju ne znamo ni šta će biti. Dakle, postoje varijante za kompromis, to je jedino moguće, jedino dugoročno održivo. Beograd je u nekom trenutku predlagao pre 5 godina otprilike razgraničenje. I to razgraničenje je bilo nedovoljno operacionalizovano. Šta znači razgraničenje? Da li to znači podela na Ibru? Da li to znači specijalni status za sever, odnosno za Mitrovicu, a promjena granica administrativne linije Kosova u odnosu na centralnu Srbiju, tako da ostale opštine budu u Srbiji. Da li je to značilo, spekulisalo se da je možda i razmena teritorija, pa neke opštine iz centralne Srbije, odnosno Preševo, deo Bujanovačke opštine, nismo imali jasno šta to značilo, smo imali da je to koncept. Sad se to više ne pominje. Ja još uvek ne mogu da se usudim da kažem šta je dugoročni cilj aktuelne vlasti, ali mislim da je u kratkoročnom smislu cilj da se obezbedi i dalje podrška Evropske unije i za unutrašnji aspekt da se dobije legitimizacija kao danas od Ursule von der Leyen i za ekonomsku politiku, jer tu, za razliku od ovog unutrašnjeg aspekta gde je Evropska unija bitna i da legitimizuje neke možda sporne odluke, u ekonomskom aspektu je ona de facto bitna i tu bi bila bitna i za aktualnu i za svaku drugu vlast, jer je Srbija, kao što je predsjednik Vučić danas precizno izložio, vrlo ekonomski povezana i zavisna od Evropske unije. I onda zapravo se teži tome da se kratkoročno ostane u dobrim odnosima sa Evropskom unijom, a da sa druge strane se ne naprave neki previše skupi potezi za unutar politički trenutak. Šta je dugoročno cilj i ka čemu se sada teži, da li se čeka promjena administracije u Vašingtonu možda, pa da se opet vrati na dnevni red preko Vašingtona koji bi mogao da se involvira razgraničenje ili podela Kosova. Da li je to cilj, ja se ne bih usudio u ovom trenutku da komentarišem, ali kažem, sad trenutno ne vidim šta je dugoročni cilj. Jasno. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste večera za nas izdvojili. U nastavku News Nighta, posle kratke pauze, pogledajte. Predizborna debata u studiju N1, u njoj će učestvovati Stefan Jovanović iz Narodne stranke i Aleksandar Jovanović Ćuta iz Ekološkog ustanka. Ostanite sa nama.
Pratite Newsnight. U nedelju u kojoj se očekuje raspisivanje izbora, već je poznato da će proevropska opozicija na njih izaći na jedinstvenoj listi Srbija protiv nasilja. Takođe, deo desno orijentisanih partija, Srpska stranka Zavetnici, Srpski pokret Dveri izlaze ujedinjeni. Novi DSS i Pokret obnove Kraljevine Srbije dogovorili su nastup u okviru koalicije NADA. A kako će Narodna stranka samostalno ili sa još nekim? Neka od pitanja u predizbornoj debati u kojoj su naši gosti večeras Stefan Jovanović iz Narodne stranke i Aleksandar Jovanović Ćuta iz Ekološkog ustanka. Dobroveče, gospodine Jovanović. Dobroveče, gospodine Jovanović. Dobroveče, gospodine Jovanović. Dobroveče i gledocima. Gospodine Jovanović, kako će Narodna stranka? Pa, ono što je važno i naravno mi pozdravljamo to što su kolege iz proevropske i prozapadne opozicije ujedinile i mislimo da je najvažnije da u ovom trenutku dođe do ujedinjenja i na desnici. Mislim da nije kasno i dalje za to, bez obzira što je u javnosti predstavljeno da je taj sastanak koji je bio u nedelju prošao loše. Verujem da i dalje postoji prostora za dogovor, s obzirom da ono koliko sam video jeste da je da su se četiri stranke sa tog desnog spektra državotvorene stranke, da ih tako nazovem, saglasile oko toga, oko tih uslova koji su bili vezani za zajednički nastup i ja verujem da je prva i osnovna stvar da pokušamo da dođemo do jedinstva. To bi bilo odgovorno, pre svega prema svim glasačima, zbog toga što u ovom trenutku ne treba ni jedan glas da bude rasut, kako u Beogradu, tako i u ostatku Srbije. A sa druge strane, mislim da se Srbija nalazi u vrlo delikatnoj poziciji, pre svega vezano za Kosovo i Metohiju. Evo, neposredno pre našeg ovde gostovanja u studiju video sam da ste razgovarali i o porukama koje je Ursula von der Leyen poslala vezano za takozvano de facto priznavanje nezavisnosti Kosova. Znači, u ovom trenutku je teritorijalni integritet Srbije ugrožen, u ovom trenutku je na stolu taj prihvaćeni plan od strane Aleksandra Vučića vezan za nezavisnost Kosova i Metohije. To sad više nije nikakva tajna. Vrlo jasno su te poruke saopštene i u takvoj situaciji prosto bi bilo, što se Narodne stranke tiče, vrlo neodgovorno da se patriotske opcije svađaju oko toga na koliko listi će se ići. U ovom trenutku najvažnije je da se postigne jedinstvo, da građani vide da smo se ujedinili i da smo spremni da sarađujemo u cilju zaštite državnih i nacionalnih interesa. A do kada, kažete, ima vremena? Da li je to do trenutka raspisivanja izbora kada bi trebalo i da krene nekakva kampanja ili... Pa ja verujem, s obzirom da izbori će biti raspisani vjerojatno sutra ili preko sutra, verovatno još narednih par dana je prostor za takvu vrstu dogovora. Ukoliko takvog dogovora nema, a ja se nadam da postoji prostor, opet kažem, četiri stranke su na tom sastanku prihvatile te uslove, samo jedna stranka se nije saglasila sa uslovima i kompromisom koji je postignut tokom tog petočasovnog sastanka i verujem da postoji prostor, zato što ne treba da gledamo u ovom trenutku. Ako su se sa druge strane političke stranke ujedinile, premostile sve te razlike koje imaju i odlučili da su jedini, ne vidim razlog. I mislim da nijedan građanin Srbije neće imati razumevanja za takvo neodgovorno ponašanje u ovom trenutku. Znači, u ovom trenutku je država ugrožena, državni i nacionalni interesi ugroženi. U toj situaciji sve državotvorne stranke trebaju biti ujedinjene i nastupiti zajedno. To je stav Narodne stranke. Kako je došlo upravo do prevazilaženja tih političkih razlika i sklapanja jedne liste Srbije protiv nasilja? Mnogo lakše nego što sam ja mislio da će se dogoditi. Pritom, ja sam bio za ujedinjenje svih onih koji sebe nazivaju opozicijom i mislim da smo to trebali da uradimo bar u Beogradu, jer Beograd je, ajde kažem, mesto gde je nešto što nas deli, a to su pitanja Kosova i ono, opšte poznate teme, zapravo nisu na prvom mestu. Beograd ima svoje probleme, gomilu problema, tako da da se ja pitao, ja bi se ujedinio sa svima. Pa je li za to sad kasno? Kad govorimo o Beogradu, je li kasno za jednu listu? Ja pre svega najiskrenije želim Stefanu i njegovim kolegama i sa desne strane kako god da se ujedine. Mi treba da se ponašamo kao da smo se ujedinili, bar kad je u pitanju Beograd, jer ako nekom nešto odgovara, mislim na podele, to je Vučić. On će nas uvući, ja vidim sad to već nekakve varnice s jedne i s druge strane. Dajte mi da se mi ne pretvorimo u protivnike
u ovoj kampanji naš protivnik Aleksandar Vučić, koga treba da menjamo. A to na kojoj strani i kakvu ko politiku vodi, to da ostavimo za kasnije, jer nakon ovih izbora mi osim nas samih jedni drugih nemamo, mi ćemo morati da pravimo nekakvu prelaznu varijantu. Ja se nadam da to neće biti Vučić, a ni Dačić, nego da ćemo mi biti dovoljno jaki posle ovih izbora da napravimo neku prelaznu vladu i da se govorimo kako mi to zemlju želimo i u kakvoj zemlji želimo da živimo i kakve to izbore mi treba sprovedemo, da za početak mi jedni druge ne napadamo. I najstrašnije od svega mi je kad čujem da treba da potpišemo da se ne napadamo. Sad, toliko se mrzimo da treba to i da potpišemo. Treba da overavamo to u sudu. Kako vam zvuči upravo ta priča o jedinstvenom nastupu i to da li je za tako nešto sad kasno, to je da li su te odluke donete? Ajde da govorimo potpuno iskreno vezano za sve te teme i kako u stvari sada stvari stoje. Tu je došlo do ujedinjenja u proevropskoj, prozapadnoj, kako god hoćete da se zove ta koalicija, ali došlo do ujedinjenja. Nisu se svi ujedinili zato što postoje političke neke ideološke razlike. I ono što je sada izazvalo problem na desnici oko ujedinjenja jeste to kako ćemo da nastavimo dalje, posle izbora, kad se završi izbor i kad postoje rezultati. Da li postoji prostor za tu prelaznu vladu ili tehničku vladu, kako se zove. Ja mislim da prostor postoji, da mora da postoji. Mi nemamo drugi partnere s kojima ćemo da sarađujemo, osim tih partnera koji su u opoziciji, oni koji sebe nazivaju opozicijom i oni koji se zaista ponašaju kao opozicija. Mi ne možemo da sarađujemo sa režimom Aleksandra Vučića i to je vrlo jasno i mislim da se tu oko toga svi slažemo, ali kažem, nerazumevanje je nastalo oko toga da li može sa tim ostalim snagama koje su u opoziciji da se posle izbora sarađuju. I evo da vam postavim zašto. Ono što smo mogli da čujemo proteklih dana i nedelja jeste da postoje pitanja koja se moraju rešiti, kao što ste rekli, dakle, na koji način organizovati, reorganizovati ili popraviti stvari u državi pre nego što se raspišu izbori na kojima će se kandidovati, jel tako, onda pojedinačne politike. Ali koliko je to vama bliska ideja? Pominjete i to rasipanje glasova. Ali, pazite, ja mislim da je vrlo važno. Kada dođe do promene režima Aleksandra Vučića, mora se formirati tehnička vlast u Republici, odnosno tehnička prelazna vlada, koja će omogućiti slobodne i fair izbore u jednom vrlo kratkom roku. Taj kratki rok može biti čak i 6 meseci da se organizuju slobodni izbori u Srbiji. Ali šta je vrlo važno i zašto je važno da u okviru te vlade postoje državotvorne, odnosno te patriotske organizacije? Zbog toga što je važno da ta prelazna vlada u tom periodu ne iskoristi taj trenutak za priznavanje nezavisnosti Kosova. Znači, garancija da se to neće desiti, garancija da se neće prihvatiti francusko-nemački plan, na primer, tražili su upravo šta te organizacije. Tako nečega. Pa, znate, i u njihovim redovima, evo, ja znam da gospodin Čuta apsolutno ne podržava francusko-nemački plan i on je čak podržao našu akciju oko raspisivanja referenduma, da narod odbaci taj francusko-nemački plan. Ja sam siguran da je on protiv nezavisnosti Kosova. Ali da li bi to uopšte bilo tema tehničke vlade? Patriotske, da, ali ta vlada treba da obezbedi slobodne i fair izbore, ali da u isto vreme ne odradi onaj prljav posao koji nije završio Aleksandar Vučić. Znači, ta vlast ne sme da dozvoli da se prihvati francusko-nemački sporazum. Garancija za to su te patriotske snage. Druga stvar, da se ne dozvoli iskopavanje litijuma u tom periodu i da se ne rasprodaju prirodne bogatstva u tom periodu. Da čujemo i vas, gospodine Ivanoviću, dakle, šta po vama treba i na koji su to prvi zadaci te tehničke vlade? Ajde mi prvo da srušimo ovaj režim. Ajde to prvo da uredimo. Pa onda da razgovaramo, naravno da treba da znamo šta radimo nakon toga. Mi to nismo još uradili. Dakle, sve što možda čuva kutije, i da čuva kutije. I u tom smislu mi, već kasnije, mi treba svi zajedno da sednemo i da napravimo jedan spisak ljudi, kontrolora, da imamo čime mi to raspolažemo, da nam se ne bi dogodilo po ne znam koji put da kukamo na Vučića kako nas je pokrao. To zavisi samo od nas. Što se tiče ovih francusko-nemačkih sporazuma i takvih nekih imaginacija, ne znam o čemu pričamo. Šta to znači francusko-nemački sporazum? Jer bilo ko u ovoj zemlji
zna šta se Vučić dogovorio... To znači nezavisnost Kosova, evo rekao Ursula von der Leyen. Da li mi znamo šta je sadržaj tog sporazuma? To je usmeni dogovor Vučića koji se dogovara kako i za Kosovo, tako i za litijum. Sa nekim, a građani s tim nemaju nikakve veze. Pošto on vodi privatnu firmu koja se zove Srbija, kompletni odnosi sa Evropskom unijom i po pitanju Kosova i po pitanju litijuma i po pitanju naše spoljne politike i finansija i tako dalje će biti resetovani. Dakle, Evropska unija onog momenta kada neko dođe drugi na vlast će morati da razgovara sa novim partnerom. Jel za to postoji već nekakav plan, nekakav nacrt da taj 18. decembar ne iznenadi upravo vas koji sada razmišljate o tehničkoj vladi. Ali ne može da iznenade zato što evo kandidujemo sada i tu temu i upravo ovaj razgovor. Znači, slažemo se oko toga da je u Srbiji potrebno i da postoje razlike među političkim strankama, političkim akterima. To se vidjelo i u ovom parlamentu, to se vidi i oko ovih izbora. Ali ono što je važno jeste da su Srbiji potrebni slobodni i fair izbori. Ta tehnička, ta prelazna vlada bi trebalo da obezbedi da se dese slobodni i fair izbori gde ćemo kandidovati upravo te različite politike. Pa to je jedan od glavnih zadataka, ali drugi glavni zadatak, kažem, da umeđu vremenu se ne desi da ta vlada odradi prljav posao koji je Aleksandar Vučić nije uradio. Znači, iz tog razloga mislim da je jako potrebno da postoji dogovor oko toga da treba da se organizuju fair i demokratski izbor, ali sa druge strane, da ne dođe do priznavanja nezavisnosti Kosova, kako to očekuje od nas Evropska unija, da ne dođe do odobravanja i iskopavanja litijuma u Srbiji i da se ne rasprodaju prirodna bogatstva i da se povrati na neki način finansijska suverenost države. Da li onda ta priča ostaje šta za posle izbora, iz vašeg ugla gledano, ili ćete paralelno sa kampanjom do izbora razgovarati s onima koji... Pred nama su izbori. I sva koncentracija, sav fokus na izbore, na kontrolu biračkih mesta i na jednu stvar koju, evo, vidite kako mi sad normalno razgovaramo, mi se znamo. Šta sad treba da se svađam sa Stefanom, oko čega? Čak i da drugačije misli od mene. Šta treba da se pretvori u našu svađu, a da Vučić gleda i da trlja ruke. To se neće desiti što se mene tiče i poziv svima i onima koji nisu u ovom studiju. Vidjet ćemo se sad mnogo po kampanjama, po raznim studijama, naš cilj svih zajedno jeste smena ovog režima i sva koncentracija energija usmerena ka tome. A što se tiče ovoga nakon toga, ajde da vidim to ko će priznati Kosovo. Ajde da vidim to ko je za iskopavanje litijuma. Takav ne postoji. Ako postoji, morat će to jasno da kaže. Što se tiče ekološkog ustanka, da, mi jesmo za Evropsku uniju, ali za Evropsku uniju koja će pre svega poštovati naš zakon, koja neće od nas tražiti da trujemo našu vodu, vazduh i zemlju, iskopavamo litijum i koja će morati da poštuje i naš ustav kao što poštuje i svoj. Tako da o tome ko je zašto, ajmo o tom potom, ajte mi da prvo ugasimo požar u našoj kući pa ćemo o svemu tome da razgovaramo otvoreno, slobodno, na našem slobodnom RTS-u i nakon toga slobodni izbori. Pa nek pobedi i nek narod glasa za koga god hoće, nema ništa protiv. A mi nismo neprijatelji. Postoje lažna podela između levice i desnice. Vidite da SPS diže spomenik Draži Mihajloviću, dok ultralevičari hrle u zagrljaj neokolonijalistima i trulim kapitalistima. Te podele na levo i desno služe samo da bi se narod podelio. Ja to slušam već 30 godina. Ajte mi da uradimo ono što je sad primarni zadatak, da ne ponavljam više, da smenimo ovaj režim, da počnemo da živimo normalno kao slobodni ljudi, pa ćemo postati svemu normalno i da razgovaramo. I to je cilj. Naprimjer, dozvolite, moram samo da kažem, apsolutno se slažem sa ovim što si rekao, ali u samo jednom delu se ne slažem. Zbog toga ja mislim da je važno da u toj prelaznoj vladi upravo budu stranke državotvorne opcije. Iz razloga što ti kažeš, ne postoji niko ko je za priznavanje nezavisnosti Kosova, odnosno prihvatanje francusko-nemačkog plana. Nažalost, u toj koaliciji, ja znam da ste patriot, ali u toj koaliciji postoje stranke koje su se izjasnile da su za prihvatanje francusko-nemačkog plana. Kako? Ko je to? Pa PSG, recimo, i Ne davimo Beograd, odnosno Zeleno-levi front, oni su bili za prihvatanje, odnosno Pravac Evropa, oni su bili za prihvatanje francusko-nemačkog plana. Znači, da se to ne bi desilo, da se to ne bi desilo posle izbora, iako je, kaže, znam da je Ćuta lično protiv toga, ali da se to ne bi desilo, da posle izbora imamo vladu koja je spremna da uradi taj posao
koji nije bio završen ovde za vreme režima Aleksandra Vučića. Zato je važno da se vrlo jasno kaže koje su te crvene linije, šta neće da se desi. Znamo vaše crvene linije i znamo da je, gospodine Jovanoviću, bitno da se čuvaju kutije. Izbori su prema praktično istim uslovima kao što su i bili, još su promenjeni i medijski zakoni. Šta će biti pitanje? Evo, vi ste sada pomenuli ste obojica i pitanje Kosova i pitanje litijuma, odnosno zaštite životne sredine. Šta su pitanja u kampanji? Evo, mi već skoro 15 minuta pričamo o svemu i to je u redu, to jesu bitne stvari, ali mi nismo rekli najbitniju stvar, a to je šta, kako će, zašto građani uopšte da glasaju za nas? Zašto? Osnovni, primarni zadatak po meni jeste iskorenjivanje gladi. Mi u ovoj zemlji bukvalno imamo na desetine hiljada gladne dece, imamo zvanične podatke, 500.000 ljudi ispod svake granice gladi, na kontejnerima, 2.000.000 ljudi na ivici gladi. Da li je moguće da Srbija nema dovoljno hrane da prehrani gladne? 8.000.000 evra se ova vlast troši na uvoz hleba. Znači, to je osnovno i pod dva, a takođe pod jedan, da konačno ovoj zemlji neko odgovara za epsku pljačku koja se ovde dešava posebno poslednjih 10 godina, jer nekako se uvek provuku i ti Vesići i Šapići. Oni sad merkaju, znate šta, kako će oni sa mnom i sa mojim kolegom prezimenjakom da napre neki dil da im se ne dogodi ništa, nego ako mogu da nastave da vode javna preduzeća. To, dakle, korupcija i standard. Znači, lustracija. Nema više Marić šta traži pred kamerama Vučićević, Informeri i ovi trovači. Nemaju više šta da traže. To mora da se završi. To je posao koji nije urađen, znamo kad, 5. oktobra. Dakle, da vidimo, dakle, vama tolike pare, ta ekipa s Dedinja, svi oni morat će da dokažu, zajedno sa svojim mužom i širom rodbinom, odakle im tolike pare, ravnomerna raspodela novca. Ne može 12 milijardi za Expo, ne može da se ruši sajam, ne može toliko novca da se troši, a da to bude zapravo odluka nekoliko ljudi koji vode ovu zemlju kao STR, pa onda samo vidiš ovaj koji dojuče imao ništa, eno ga na Dedinju. Evo sad će da vrate u igru Tomu Nikolića. On je smislio da mu Toma možda pomogne u kampanji. Pa gde živi Tomislav Nikolić za njih koliko godina? Da nije ostao možda na selo, dakle je došao, ili u Kragujevcu. Nego eno ga na Dedinju. I svi oni pikiraju samo Dedinje. I kad pogledate ogroman broj oni koji bukvalno nemaju šta da jedu, s druge strane tu se besna kola lupaju ko uskršnja jaja, što kaže Srđan Milivojević po Dedinju i tako da je. Pravda mora i zakon mora konačno ovde da se sprovede i glad da se iskoreni odmah i da vidimo šta dalje radi. To je po meni primarno da ljudi shvate da neće moći više da gledaju kako neko ima bukvalno sve, a oni da nemaju ništa. Dakle, da se ne plaše oni koji se plaše promena, jer šta radi Vučić? Ako oni dođu, nećete imati ni to malo što vam ja dam. Dakle, ima para ovde za sve, ima hrane za sve. Ova zemlja, ako ništa drugo, ima dovoljno hrane da nahrani, da vidimo čije su prirodni resursi, da vidimo kakvi ste vi to ugovore sklapali s Kinezima, s Rusima, sa Rio Tinto, sa bilo kim, da vidimo čije su naši i voda, i zemlja, i vazduh, svi ugovori da se resetuju. Ima mnogo posla, neće biti lako nikome ko dođe na vlast. Šta su za vas pitanja u kampanji? Pa evo, odmah da se nadovežem na ovo što je rekao Ćuta vezano i za kakve su ugovore sklapane vezane za zaduživanja. Skoro 9,3 milijarde, skoro 10 milijardi eura planira se zaduživanje tokom 2024. godine. Za Expo je planirano skoro 12 milijardi da se potroši. Znači, oni planiraju ogromno zaduživanje ove zemlje, gotovo su u dužničko ropstvo doveli zemlju. I sad je jako važno pitanje šta se stavlja u zalog, šta je garancija svih tih zaduživanja. Ono što postoji kao opasnost jeste da se prirodna bogatstva, na primer, kao što je Đerdap, hidroelektrana Đerdap, druga prirodna bogatstva Srbije, kao što su vodoizvorišta ili rudnici, stavljaju u stvari u zalogu za tolika zaduživanja koje ova vlast pravi. A ono što je važno, što kaže takođe Ćuta vezano za glad i tako dalje, ja sam i ministru Malom u Skupštini pričao primer svoje babe koja ima penziju 21.500, 22.000 dinara,
koja treba da dođe sa tom penzijom do te potrošačke, minimalne potrošačke korpe u Srbiji, koja je 50 i nešto hiljada. Da on izvede računicu kako ona da dođe do te minimalne korpe, a da se pritom ne odrekne, recimo, lekova koji su 8000 dinara, da se ne odrekne hrane i tako dalje. Znate šta? Mi živimo u zemlji u kojoj se ljudi, u kojoj ljudi biraju između toga da li će da kupe hranu ili lekove, a pritom se plaše izvršitelja koji će doći i da im sve naplate ako ne plate neke račune. Dakle, a šta je prva stvar? Pomenuli ste obojica normalizaciju, organizovanje slobodnih izbora. Šta je u kampanji prva tema? Pa ono što je važno, svakako, evo, videlo se i ovih dana i danas se videlo u Beogradu, jedna od prvih najvažnijih tema što se tiče zaštite nacionalnih interesa jeste pitanje teritorijalne celovitosti, odnosno odbacivanje francusko-nemačkog plana koji vidimo da znači de facto priznavanje nezavisnosti Kosova. Što se tiče života, jeste da ponudimo građanima, pogledajte Vučić šta radi u kampanji, on govori ovolika će biti plata, ovolika će biti penzija do 2027. godine. Ljudima je dosta više da se govori kako će da žive bolje za 2 do najviše 3 godine. Mora da se živi dobro sada. Ljudima treba život sada, a ne da čekaju 2 do 3 godine ispunjenje tih predizbornih obećanja. Pogledajte, sećate se u gospođi ministarki kako kaže, obeće Živka, obeće to makar ništa ne košta. E, Vučić se tako ponaša, kao gospođa ministarka. Kako ćete vi da se ponašati? Ono što, mi ćemo da se ponašamo vrlo odgovorno prema državi, prema zaštiti nacionalnih interesa, pre svega zaštiti teritorijalne celovitosti zemlje, ali i odgovorno i prema građanima. Znači, mora da se zaustavi zaduživanje zemlje, ovo vodi ka dužničkom ropstvu, ovde banke deru kožu sa leđa građana Srbije zbog toga što je izgubljena finansijska suverenost, znači, mora da postoje domaće banke, moraju da postoje banke koje poštuju ove građane Srbije. Država ne može kroz akcize, pogledajte koliko je zakona sada usvojeno u skupštinskoj raspravi. Mnogo zakona je usvojeno koji predviđaju dodatno opterećivanje i dodatno zavlačenje ruke u džep građanima Srbije. Umesto da država oporezuje velike trgovinske lance koji su u prethodnim godinama koristeći inflaciju i marže se obogatili, banke koje su se na bankarskim provizijama i maržama obogatile, oni uzimaju i dodatno oporezuju obične građane Srbije. Znači, država vas, mora da oporezuje... budemo što koncizniji sa vremenom. Oporezuje šta, velike trgovinske lance i banke. Prva stvar, vaše pitanje. Ja pitam kolegu Ivanovića za koga glasa njegova baba. Moja baba glasa za Narodnu stranku. Za Narodnu stranku. Da. Ljudi, da mi počnemo normalno jedni prema drugima da se ponašamo. Za početak, da se ne gledamo iz potpuno iracionalnih razloga preko nišana. Apsolutno. Jer svaki dan, svaki građanin ove zemlje dobije svoju dozu otrova preko ovih Pinka i Happy-a. Zato to treba zatvoriti. Rasprodati lepo, raspodeliti za bolesnu, gladnu i pametnu decu. Sve tamo to bogatstva, to Mitrović, to Pink Imperiju i slično. I da za početak počnemo brinemo jedni o drugima. Mi kakvi god da smo, mi moramo nastavimo da živimo ovde u ovoj zemlji. A politika često služi da bi se ljudi zavadili. Normalno se ima tu raznih motiva, interesa i tako dalje. Ja sam ovo ušao samo iz jednog razloga. Da sklonimo ovo, da više ne gledamo ove aveti iz 90. godina. Ako to sad ne uradimo, nećemo uraditi nikad. I zato da kakvi kažem, god da smo, da spustimo malo loptu, da uradimo ono što je zajednički posao, a poslijemo... Poslijemo valjda naći način da predstavimo ljudima šta ko zaista želi i kakvu politiku da vodi. Tako da, eto, ja to tako vidim. Pozivam sve ljude da malo u ovoj kampanji, ova će kampanja biti čisto nasilje. Jer ovo pitanje ovih izbora, pitanje njihove slobode za mnoge njegove pajtose, krimose, kojima se okružio. Dakle, bit će brutalno da se nekako držimo zajedno, da budemo hrabri i da budemo jedni uz druge i da se ne napadamo. Stefane, kaži ovim tvojima tamo da to samo Vučić odgovara i da se ujedinite. Eto jedne neobične debate. Hvala vam mnogo, obojici, na vremenu. Pratit ćemo, naravno, hvala na dobrim namerama, kako izgledaju i vaši putevi i poruke koje ćete slati tokom same kampanje. Hvala vam na pozivu. Pravimo kratku pauzu, u nastavku News Nighta ćete videti. Dokazao je da umetnost jeste spona među udaljenim kulturama, kao i da su granice među muzičkim stilovima tu da se prelaze. U oči beogradskog koncerta, prvi put posle 30 godina, harmonikaš Jovan Pavlović biće naš gost.
Dokazao je i dokazuje da umetnost jeste spona među kulturama koje su geografski udaljene, kao i da su granice među muzičkim stilovima tu da bi ih prelazio. Revolucionar u muzičkom svetu, zaslužan za novu popularnost i neočekivano izvođenje nekih zaboravljenih hitova naših prostora, energični stvaralac i izvođač na harmonici pred Beogradski koncert, naš gost News Nighta, Jovan Pavlović. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam za vaše vreme večeras. Hvala na pozivu. Kakav je osjećaj prvi put od 1994. kad ste otišli u Norvešku, sada koncert u Beogradu pred domaćom publikom? Vrlo specifičan, zato što ja sam nastupao u Beogradu dosta puta, ali u većim orkestrima. I, naravno, muziku koja nije bila autorska do sada, a prvi put je sada konačno moja muzika sa mog poslednjeg solo albuma, tako da, mislim, ja sam već svirao po Skandinaviji i drugim zemljama Evrope, ali u Srbiji je ono kao, okej, odnosno u Beogradu. Da. Prvi put, malo sam... Neobičan osjećaj. Nisam nervozan, ali sam ono uzbuđen, mislim, u stvari jedva čekam. Pozitivno uzbuđenje, to je i dobra stvar. Pozitiva vas prati, čini se, kroz sve što radite i dosta aktivnosti ima upravo i u Norveškoj i drugde po Skandinaviji. Kakva, to je možda i suvišno pitanje, kakva je reakcija njihova na vas, na ono što radite? Mislim, ja prvo moram kažem jednu stvar, a to je da sledeće godine je 30 godina od kako sam otišao u Norvešku. Tako da ja sam sa 18 otišao i ovde sam... Odnosno, tamo sam živeo mnogo duže nego ovde. Tako da, u principu, ja sam tamo i, ono, tamo u principu živim. Tako da, s jedne strane, oni mene prihvataju kao da sam Norvežanin. Tako da, bez obzira ono čime se ja bavim u poslednjih godina, je u stvari sve više i više autorska muzika. Ali ja pišem muziku i za pozorište, i za dokumentarni film, i aranžiram za horove, učestvujem u nekim drugim većim projektima, saradnjama sa muzičarima iz drugih zemalja. Tako da, u principu, Norveška je ono, mene prihvatila i ja sam prihvatio nju. Kako je pao izbor na Norvešku? Baš nedavno smo imali priču, bavili smo se time da li se ljudi vraćaju, koliko neki tvrde, iz emigracije ili pak još više ljudi nego što je to bilo odlazi. Je li razlog bila upravo muzika ili nešto drugo? Što se mene tiče, bilo je nastavak studija za harmoniku, klasične muzike. A interesantna stvar da sam ja otišao da studiram klasičnu muziku, da bi u jednom momentu možda postao nastavnik harmonike u nižoj ili srednjoj muzičkoj školi u Norveškoj. To je bila želja mojih pokojnih roditelja, a i ja sam očekivao da će tako da bude, ali na kraju je ispalo totalno nešto obrnuto. Postao sam ono freelance muzičar i jedina muzika koju stvarno više ne sviram, žanrovska, da kažem, žanrovska muzika je klasična. A sve ostalo što ima veze sa muzikom bez nota, znači folklor, džez, različita muzika iz različitih delova sveta, to je ono što danas radim. Kako je izgledao taj odlazak? Mislim, 90. su ipak bile. Koliko imamo vremena? Aha, da čujemo. Pa, dakle da počne. Mislim, bilo je... 90. u Srbiji, u bivšoj Jugoslaviji, su bile vrlo teške godine. Aerodrom je bio zatvoren, sankcije protiv Srbije. Ja sam putao preko Mađarske. Do Norveške to je baš trebalo dosta vremena dok se stigne. Položio prvi ispit i onda krenuo, eto, da... studiram, ali sam posle vrlo kratkog vremena shvatio da u stvari ja ne želim više da studiram klasičnu muziku, nego sam želao da studiram džez. Pokušao sam da se prebacim na džez konzervatorijom tamo, konkurisao jedan put, nisu me primili. Onda sam odlučio da mnogo vežbam i da se pripremim, da bi konkurisao drugi put i onda me opet nisu primili. I onda sam se stvarno odlučio da ću da se prebacim na džez odseke, konkurisao sam treći put i onda me opet nisam primili. Dobro. A onda je prošlo 10 godina i onda me je dekan sa džez konzervatorijama pozvao i rekao: Jovane, hoćeš da predeš na našim konzervatorijama? I ja sam sad gostujući profesor na džez konzervatorijama tamo, a nisam završio džez odsek.
Život piše romane, ne treba nam previše pisaca. I u toj muzici se nalazi, to je vrlo često u biografijama, čak i džez muzičara, sad to neki možda ponekad i zameraju, da se naglašava kada neko ima klasično muzičko obrazovanje. I sasvim sigurno se to u vašoj muzici čuje, to nešto što ne može prosto čovjek izbaciti iz sebe. Ali eto i među komentarima i kritikama vašeg rada jeste upravo to, ukrštanje pravaca, prelaženje, sazvučje panka koje se provuče negde neočekivano. Jeste. Pa ja sam imao sreću da jednostavno, u stvari to je velika stvar i sreća da čovjek može da nauči elemente različite vrste muzike. Pogotovo ako hoće da bude kompozitor. Zato što to onda izlazi, na kraju izlazi, ako uspe da spoji te elemente u neki, da kažem, neku celinu koja funkcioniše kako treba, onda to može da bude jako lepo. I ja sam presrećan što sam studirao i klasiku, ali sam isto tako i srećan što sam otišao u drugom pravcu i sam počeo da studiram i harmoniju i folklornu muziku drugih zemalja, ritmove iz Bugarske, mešovite iz Afrike. I onda sve to, kad se sve to lepo spakuje, onda izađe jedan novi izraz. A jedna od ključnih poruka bi trebalo bude upravo da može sve lepo može, da se spakuje. Može, treba vremena i treba čovjek da se udubi u to što radi, da bi napravio, da bi izašlo kako treba. Jer ako je malo površno, onda to može tako se i čuje na kraju. Mogli bi da zvuči kao recept i za neku vrstu političkih odnosa ili ljudskih odnosa, jel' tako? Ako se čuje, ako se čovjek posveti, to sve može da se sklopi. Verujem da da. Da. Nisam razmišljao u tom pravcu, ali sigurno da jeste. Da. Radite sa decom, koliko je to važan i kakav deo upravo vašeg rada? Da li je to stepenica više, da li je to kolosek koji je sa strane? Pa moram da vam priznam da ne radim sa decom, ali radim sa omladinom. Dobro. Radim sa ovim studentima koji su od 18 pa nadalje. I kako da nije važno? Jako je važno. Ja smatram da je stvari najvažnije od svega kad čovjek sad, ja više nisam toliko mlad, mada izgledam mnogo mlad, šalim se. Mislim, nalazim u neke godine gde u stvari je jako važnije, jako važno da čovjek počne da sarađuje sa mlađima od sebe. Dobro. Jer definitivno su mladi ti koji imaju nešto novo, što ja nisam imao. I onda treba prihvatiti to, meni to je mnogo važno. Kad je čovjek mlad, onda je svo vreme centrisan da sarađuje sa starijima od sebe, pošto su oni, naravno, idoli i sve to. I to je super. I oni ostaju tu. Međutim, ovi iza nas imaju nešto novo. I ja pokušavam njima da pokažem sve što ja znam, ali istovremeno očekujemo i da od njih naučim, jer stvarno je puno se naučim. Da. Kako ste naterali Norvežane da pevaju naše pesme? Nisam ih naterao, oni su sami. Mislim, nisam ih naterao. Oni su te 2016. kad su došli, kad smo prvi put došli u Srbiju, razlog zašto su došli je da su dolazili neke moje koncerte i sviđala im se muzika i ono kao, pa ti si cool tip, ajde da organizuješ dolazak u Srbiju za naš hor, a njih je 60 bilo tada. I ono, pa kako, šta ćemo da radimo? Ništa, idemo avionom, idemo malo da putujemo. E, onda sam ja osmislio, ako bi već došli tu, možda ne bi bilo loše da nauče neku pesmu. I onda mi je palo na pamet da je mnogo interesantnije da oni, s obzirom da izgledaju kao neki, u stvari neki od njih izgledaju kao engleski navijači iz 80-ih godina sa čirokanama i sve to, onda bi bilo mnogo interesantno da otpeve neku dečiju pesmicu. I onda je taj efekt, u stvari, ja se sećam prve probe kad sam došao, kad su počeli da peve, i dan danas se smejem, to je bilo mnogo smešno. Kad su počeli da peve Zum Zum i... Za slučaj da neko nije čuo reči o pesmi, zaklao se Bumbar. Da, i onda smo posle napravili par nekih drugi, tako, u istom tom nekom, da kažem, fazonu i oni su jako fini momci koji pevaju jednostavno iz hobija. To je jedna vrsta mesta gde se oni nalaze, gde oni imaju različite, mislim, oni svašta nešto. Jedan je vozač autobusa, jedan je političar, jedan je zubar, drugi radi u Željezari, tako, jedan čak radi u obdaništu. Tako da je, mislim, njima je hor i muzika u stvari jedno mesto gde mogu da se
da se malo opuste. Zvuči dosta neobično i čak u neku ruku i egzotično gledano iz ove naše pozicije. Sa koliko ste se susreli upravo takvih stvari, dakle, drugčijih pogleda, razlika u samoj kulturi? Znamo da je Norveška važi onako po mnogim stvarima i za uzor u smislu, ne znam, funkcionisanja i standarda i tome slično. I oni koji su se malo raspitali mogu da čuju da Norvežani imaju vrlo često neobične hobije. Dakle, da to sebi mogu i da dozvole, ali i da su spremni na neko istraživanje. Jeste. A što se tiče mene, ja sam imao sreću tu da sam u jednom momentu shvatio da u principu sve može da se napravi samo ako je vrlo konkretna priča. Znači, nije nemoguće da Norvežani pevaju srpske dečije pesnice, ali tako isto nije nemoguće da sad ja odem u Afriku i da se rađujem sa čovekom koji se bavi vrlo konkretnim stvarima u okviru afričke muzike iz Senegala, nemam pojma. I onda postoje svi ti neki elementi koji mogu da se povežu, samo je važno da je čovjek otvoren i da ima neke predispozicije. Ne možeš, ne vredi sad oteći u Afriku i očekivati da ćeš sarađivati sa nekim ako si ceo život svirao samo kola na harmonici, na primjer. Znači, važno je da, tako je i sa jezikom i sa svim drugim stvarima, što više jezika znaš, lakše je komunicirati sa ljudima, nešto, primetiš neku sličnost gde možeš da povučeš paralele i tako. Da. Kad govorim upravo o horu i o grupi, o radu sa mladima, i sad ste u Beograd doveli grupu mladih. Jeste. Sad sam doveo 22 studenta iz grada u kom ja živim, u Trondheimu, i oni su sad na toj nekoj jednoj godini gde pokušavaju da saznaju da li hoće da nastave studije jazz muzike i imaće muzičke radionice ovde koje sam ja organizovao, upoznaće Beograd, upoznaće, posjetiće muzeje, ići na koncert, večera se neki jam session i tako. Vrlo onako, mislim da je to jedan prijetan način da se prikaže Beograd i Srbija. Pretpostavljam da su prvi put u Srbiji. Oni jesu, da. Aha. Da. I kakva im je prva reakcija? Pa za sad su ovde dva dana. Prva reakcija je bila da su morali da skinu zimske jakne na aerodromu, zato što kad smo krenuli bilo -3-4, a ovde smo došli na +22 i svi su ono krenuli. To je prva reakcija. Druga reakcija je da im je super, zato što je Beograd stvarno jedan lep grad koji može svašta može da se vidi, pogotovo ako si u tom gradu po prvi put u životu. I eto, raduju se i cele nedelje i koliko ostaju, tako da mislim da će biti... Jel to vidite kao svoju misiju zapravo? Nije ovde samo reč o muzici, dakle, oni upoznaju drugu zemlju, drugi grad, neke druge navike i ljude. Meni je, mislim, ja ovo radim godinama, ali nikad nisam razmišljao o tome da ne bih nastavio da radim. Zato što mi jedna je stvar da vidim, jedna je stvar kada čovjek vidi koliko to njima znači, i stvarno sretao sam njih, neke koje sam dovodio ovde posle 10 godina, i oni su i dalje oduševljeni i pričaju im o nekim momentima nečega čega se ovo što više ne sećam, što je njima toliko značilo. To je jedna stvar. A druga stvar je, znači i meni, naravno, znači zbog toga što je važno da se ne izgube te neke veze sa korenima. Bez obzira koliko god je čovjek ne živi u svojoj zemlji, odnosno u zemlji gde se rodio, i dalje postoji ta neka veza koju je jako važno bar pokušati održati. Tako da mi je ovo jedna interesantna, odnosno dobra prilika gde mogu da iskoristim i dobro, kao da kažem, poslovno pod znacima navoda, ali istovremeno da mogu da posetim drage ljude i da održavam kontakte sa ljudima odavde s kojima želim. Spojili ste više različitih stvari, slično kao i u muzici koju radite. Šta se nalazi na tom albumu koji zapravo promoviš? Na mom solo albumu, da. Koncert je u subotu u Parobrodu, u Ustanovi kulture Parobrodu, u 20 časova,
A sviraću najverovatnije, kažem zašto, kažem najverovatnije, zato što dosta često čak odlučim šta ću da sviram od programa na samom koncertu ili možda 5 minuta pre toga ako vidim ko dolazi, šta ja znam. Ali mislim da ću svirati muziku sa mog poslednjeg solo albuma i prvog i poslednjeg za sada. Ali to je u stvari uglavnom autorska muzika koju sam ja komponovao zadnjih 2-3 godine, pogotovo za vreme korone. Ja sam tada dobio i mogućnost, dobio sam stipendiju od države Norveška, istovremeno i tu nagradu grada Trondheima u kojem ja živim, gde sam jednostavno nisam morao da razmišljam o tome da je bila korona, sve je bilo zatvoreno, nije bilo svirki, ničega, nego je bilo ok, sad mogu da sednem i da vežbam posle toliko godina. I onda sam je napravio taj program i snimio album koji je eto... Jel bismo mogli stilski da ga opišemo ili je to prosto muzika Jovana Pavlovića? Pa ja ne volim one izraze što kažu, ono, mislim, taj, vrlo često se koristi etno jazz, pa se koristi jazz, pa se koristi etno, pa se koristi world music. World, mislim, to su sve elementi, odnosno pojmovi koji čak danas mogu malo i da zasmetaju. Ja bih rekao da uglavnom sviram ritmičku muziku sa dobrim delom improvizacije. Šta je upravo ta improvizacija? Jedan od komentara je ovo što smo naveli i u uvodu, dakle, revolucionarni pristup samoj harmonici. Sad, u čemu se to vidi? Pa, konkretno na mom albumu se vidi po tome što, na primjer, koristim bariton basove, to su melodijski basovi, koji nisu, nema ih na običnoj harmonici koja se koristi, na primjer, u folklornoj muzici kod nas i uopšte u svetu. Što znači, vrlo onako prosto rečeno, objašnjeno, znači da leva ruka i desna ruka su poistovećene i imam mogućnost da sviram kao da imaš dve klavijature ovako, otprilike. Što znači da leva ruka može da svira nešto skroz drugo, a desna može opet svoje nešto da svira. Što je vrlo neobičajeno u muzici gde se koristi improvizacija. Vrlo je puno korišćeno i često se koristi i dan danas je to jedan od najvažnijih stvari kada neko studira klasičnu harmoniku, onda se koristi bariton bas. Ali niko ne koristi u svirci kasnije. U svirci, na primjer, u toj, da kažem, i džezu, improvizaciji, nešto, da se to u momentu osmisli kako što da se svira. Kako ste došli na tu ideju? Ja sam se bavio tim ranije. Mislim, došao sam na ideju da to proučavam kad je počela korona. Dakle, za vas je korona bila dosta inspirativna i bilo je ljudi koji su prosto se zablokirali. Baš tako. Tačno tako. Znači, bilo je baš onako na granici da li da budem depresivan ili da budem konstruktivan i da radim neke stvari koje mogu da ostave neki trag. Tako da sam se odlučio za ovo drugo, da budem konstruktivan i onda sam jednostavno krenuo da proučavam to i jednostavno vremenski treba to, ja kažem, jednostavno treba mnogo puta da se ponovi da bi to funkcionisalo tako da jednostavno bez problema ti možeš da osmisliš u momentu što će da sviraš i tamo odjednom ode prst i to svira. Da. Zvuči dosta i jednostavno kad to kažete. Pretpostavljam da je ipak bilo ozbiljan proces. Jest. I taj proces uopšte nije završen. To je jedan proces koji je i dalje ono koji traje i vjerojatno će da traje dok sam živ. Ali je dosta stvari se sleglo i važno je da se sve to, meni je kompletan proces mnogo važniji nego produkt. Proces je važan da se dokumentuje, a produkt će da dođe, ok, sad je prvi CD završen album, možda će bude drugi, treći, vidjet ćemo, jer je to sve u jednom procesu. Nekako muzika, kako bih rekao, odlučuje tu umjesto vas ili uz vas. Da, pa verovatno da. Pratite se. Možda i jedno drugo. Da li će neko od polaznika tih radionica biti sa vama na koncertu ili je kompletno solo? Da, oni će doći, mislite, kao gost. Pa to da sviraju. Pa, problem je to što je vrlo malo... Ne, nego je malo mesto. Jednostavno, scena je mala i puno se ljudi zainteresovalo za koncert i njih je 22, tako da možda neko.
koji nema instrument, možda neki vokal, vidjet ćemo. Da, da, da. Dobro. Radit će sa Vasilom Hadžimanovim i Slobodanom Trkuljom. Jeste. Da, kako je imaće dve radionice. Kako je izbor pao na njih? Da pa, ja mi njih poznajem od ranije, to su super i momci i muzičari, profesionalci, znaju da komuniciraju sa mlađima, znaju da prenose svoje znanje i mislim da je ono, takvi ljudi trebaju da rade. Da prenose upravo to svoje znanje. Četvrtog je koncert u Parobrodu, eto prilike za sve da vas čuju i vide uživo, a i ovo je prilika kada ćemo vas čuti. Da, eto, ja ne znam koliko imam vremena, pošto kad se improvizujem da stvarno... Neka ponese, pa ćemo da vidimo. Ok. Da. Jovan Pavlović, dame i gospodo. Mnogo hvala. Mnogo hvala, Jovane. Hvala vam. Na divnoj muzici i na vremenu koje ste izdvojili danas za gledaoce. Hvala vam na poziv. Još jednom poziv, četvrti u Parobrodu. Hvala. Hvala. Muzikom i ovim razgovorom završavamo večerašnje izdanje News Nighta. Ponovo smo sa vama. Sutra od 20 časova najvažnije vesti u svakom trenutku pronađite na našem portalu i nalozima na društvenim mrežama. Sačekajte Dnevnik u 22. Sa vama će biti Maja Drakić. Prijetno.